Prvo, ja sam svestan i političke odgovornosti i napada koji mogu da mi se dese i svega onog što ide uz to, ali kao svestan čovek, kao čovek koji poštuje različitost, na kraju krajeva mi smo doneli zakone u ovoj državi koje moramo da poštujemo, moramo da preuzmemo i odgovornost. Odgovornost će utoliko biti veća ukoliko pozovem ne samo pripadnike LGBT, i nisam samo mislio na pripadnike LGBT, znate, kad radite neki festival, ne pričamo o paradi, parada je šetnja, a festival je događaj koji se dešava i kojih ima po svetu puno i mnogo. Znači, Zaječar je grad koji se pokazao kao dobar organizator raznoraznih kulturnih manifestacija i za mene je i to jedna vrsta kulturne manifestacije i ne treba uopšte više deliti ljude na dobre, loše, na one koji su pripadnici jedne društvene zajednice i druge društvene zajednice, jer svi treba da živimo u suživotu sa našim komšijama, braćom, drugarima, prijateljima i tako dalje, i vrlo je neprijatno da se dešavaju neke nemile scene. S tim u vezi ja želim da kažem da ćemo takođe ovih dana odrediti tačan datum, a prodaja karata za sam Pride festival koji će se desiti 2015. godine u Zaječaru će krenuti oko 1. novembra. Tako da svi zainteresovani, naravno bit će tu bogatog kulturnog programa i mislim da je to stvar koja treba da se skine anatema sa te stvari i da to posmatramo na jedan normalan način, jer hoćemo da uđemo u Evropsku uniju, hoćemo u modern svet, moramo da znamo da su i to naše obaveze koje moramo da ispunimo. Sa druge strane, svestan sam i političkog rizika i ljudskog rizika ili mog osobnog rizika i očekujem da napade sa svih živih strana, i to će biti napadi koje je prouzrokovalo ovo moje htenje da iza nečega stanemo i da kažemo jeste, dosta je više bilo 13 godina, pričamo o jednoj istoj stvari, evo ima neko ko hoće da se ponudi da reši taj problem. Od problema ne možemo da bežimo, bežali smo tolike godine, jedno moramo da se susretnemo sa njima, da se pogledamo u oči i probleme da rešimo. Da li mislite da će vam to više doneti koristi ili štete u nekom političkom smislu? Pa ja da vam kažem, kad sam preuzeo odgovornost da rešavam onolike probleme u gradu Zaječaru koji su ostavljeni i onolike probleme na kraju krajeva i kao poslanik Narodne skupštine Republike Srbije, da rešavamo, da se hvatamo u koštac i u borbu sa problemima, ja sam tog trenutka bio svestan da mogu da očekujem da sutra budem i na naslovnicama negativno i na naslovnicama pozitivno. To sve zavisi od toga šta ćete da uradite i kome ćete da se zamerite. U ovom konkretnom slučaju ja mislim da se zameram mnogima, vidjet ćemo šta će naredni dani doneti, ali treba da ima čovek hrabrost i da ima veru u društvu u kojem živi, i ja mislim da nije to mišljenje svih građana Srbije koje, ne znam, neka grupica ljudi ili grupa ljudi prenosi, i mislim da je ovoj našoj napaćenoj zemlji dosta više da bukvalno zavisimo od toga šta će jedna određena grupa ljudi da kaže, da uradi, a onda posle toga da se mi svi sklanjamo pred njima, jer onda je to takođe vlast ili guranje većine u ono što misli manjina. Tako da različitost treba da se poštuje. Ja još jednom naglašavam da ja možda privatno i razumem i ne razumem tu potrebu, ali različitost treba da se poštuje i treba da stanemo iza onog što smo doneli kao zakone i da poštujemo zakon ove države.